Na pozivu, poštovanje, Snežana Žugić, pomoćnik ministra. Kako ste? Srećan rad? Sve. Sve? Hvala ti na odgovoru. Sara? Ognjen? Jovan. Ali dobro je da ste ovde i da vidite šta rade vaše starije. Vaše starije. Dobrodošli još jednom u prirodu ovde. Mama! Poštovanje, Snežana. Snežana Žugić. Evo, fino. Biće vam je bolje. Da ste dobro. Slobodno priđite, dođite. Daćete da malo stanemo da popričamo. Čestitam. Da vam čestitam Dan mladih međunarodno. Stvarno i vas kao organizaciju da pohvalim, jer vidim da okupljate i u očima da stvarno naprave iskorak napred. Evo ga. Sljedeći kamp i to je toliko lepo, prošlo. Da.